Band je osnovan 5. januara 2003. godine, a da to još niko od članova benda sem mene nije znao. Dušan Pešić je čovjek koji me mnogo zadužio. U bendu sam od jeseni 2004. On je došao u moj život u tom trenutku kada sam ja izuzetno želao da sviram u metal bandu. Meni je uveo band tako što mi ukazao poverenje da sviram u bandu, iako ja tad nisam zapravo znao dobro da sviram bas. Zapravo nisam znao da sviram uopšte. Ali sam mu ja pokazao da ja imam želju da naučim da sviram bas i da mi se meni ta muzika sviđa ako ja nju ne shvatam. Ponudio mi je odličan posao, u suštini posao u kome nisam morao da prodam dušu đavolu da bi svirao u metal bandu, nego samo da sviram u metal bandu. Mislim da smo stvorili nešto sjajno. Od tada smo stvarno prošli zajedno mnogo svirki, mnogo dobrih i svirki i festivala. I da bi to moglo dugo da traje. Sve moje pesme su tako eto, kako su napisane, kako su iskomponovane vrlo intuitivno, tako su i tako su tekstovi napisani. Vrlo intuitivno i u početku, na prvom albumu sam tekstualno dosta, pa kao i muzički, ja to i tekstualno, pratio neke svoje uzore, jer ta imitacija je uvek ono, neophodna na debi albumu. I, i tekstualno isto, čak se pozivao neke referencije tih tekstova koji su meni bili omiljeni iz tih albuma. I čak i kopirao neke od tih, inkorporirao neke od naslova pesama i albuma svojeg omiljenih autora i njihove same imena bendova. Tako da malo sam tu služio nekim poštapalicama, a kasnije eto stvorio sam sopstveni stil pisanja. To su introspektivne teme. To su teme koje se tiču manje više samo mene i nekih bliskih ljudi oko mene, ali napisane eto na jedan, pune su metafora, napisane na jedan način koje dozvoljava svima da imaju svoju da imaju svoje viđenje i svoje pa da svoju interpretaciju toga. Ali nikad se nisam bavio ovim fantazijama i, ne, naravno bavio se fantazijama, ali nikad se nisam bavio nekim hipotetičkim temama ili, na primjer, sad to je loše rečeno, kako bih rekao, nisam se bavio se samo empirijski. Ono što se meni dešava i šta su moja razmišljanja i koji su moji snovi, to je uvijek završalo u tekstovima na jedan vrlo obrađen način, stilski, eto, metaforično. A sem toga, eto, snovi, definitivno snovi, stoji su jedan jako veliki deo inspiracije za moje stvaralaštvo. Pa kao i naslov albuma koji treba da izađe, album treba se zove Slumber Recon, što znači, recon je skraćeno od reconnaissance, to znači izviđanje, osmatranje. A slumber je deo, nešto između spavanja i sna, recimo da može znači i spavanje i san. A ako ti nadgledaš svoj san, znači da vršiš jednu introspekciju i retrospekciju onoga šta si radio taj dan, šta si radio posljednjih mjesec dana, šta te muči, šta ti stoji na duši. Tako da, eto, to je introspekcija, naročito kroz snove, to je definitivno možda i najveća inspiracija, to konkretno zove. Album, da završim eto i posljednju pesmu
finalnu pesmu na tom trećem albumu, a to je upravo pesma Parti San Marco. To je jedna pesma koja meni jako je posebno svih, znaš, ono kaže svako svoje dete voliš podjednako, ali ono, svi su posebni, ali neki su posebnije. Evo, ova pesma je posebna baš zato što je finalna, što je završena i što, evo što mi je sad trenutno aktuelno. Jer, tako kažu, treba najviše voleti svoje posljednje delo, misliti za njega da je najbolje. Jer tako ćeš jedno, ono, imati neki entuzijazam prema njemu. Neće stalno vraćati na starih i to. Završavam ovu pesmu, verujem da će biti gotovo neko skorije vreme. Već osnovne harmonije znam. Tekst je skoro ceo gotov. Tako, eto. Tekst je inače na Veneto jeziku, na jeziku koji se govorio o davnih dana u Mletačkoj Republici. Govori se i danas, to sam shvatio relativno nedavno, kad sam uspeo naći tu devojku koja mi je prevela taj tekst, jer je prvobitno bio na engleskom, prvobitno je cela misao bio na engleskom. Cela ova pesma, u stvari cela ova posveta je posveta Veneciji kao jednom mjestu, kao mom utočištu. Glavni idejni pokretač celog benda, jer je bend nastao kao akustični trio. Dve akustične gitare i muški i ženski vokal. Duša i njegove sestre Svane su i bivša gitaristkinja Rendila i Abiljana su svirali zajedno neke laganije obradice na gitari, neke pesme koje ćemo kasnije snimiti na našem prvom albumu. Međutim, posle su kad su se upoznali sa Markom, onda su rešili da ubace bubnjeve, da ubace bas gitare, da krenu sa električnim gitarama i da oforme bend koji neće više biti akustični, ali koji će imati dosta clean delova, dosta melanholičnih akustičnih delova u toj muzici koju su oni radili. I negde pred snimanje prvog albuma, Biljana je otišla iz benda, to je bilo znači 2004. godine i tada su mene pozvali da upadnem u bendu, mislim nije. Što se Rendila tiče, uvijek smo bili svjesni da ne možemo da zaradimo pare od naših svirki, pogotovo ne u Srbiji, ali uvijek smo išli to da na to da se družimo, da imamo što više svirki i u manjim i u većim mestima. Thank you.
se bavim električnim instalacijama, ali umeđu vremenu iskrsla jedna ponuda za jedan posao u Španiji. Znači, u pitanju su tramvaji koje je grad Beograd kupio za GSP, ugovor je na 2 godine, međutim, obuka traje 2,5 do 3 meseca, tako da će za to vreme biti odsutan i samim tim neće moći da radim sa bendom. Potreba je finansijske prirode, zato što je posao dobro plaćen i trebalo bi da ima dobru perspektivu, jer su to lakše ne pričamo o bendu, nego o ovom strani. Bend neće stagnirati, naći neku zamenu za to vreme, pošto razumiju situaciju, jer svima nam je stalo da nađemo što bolje poslove i da finansijski se što bolje obezbedimo. Željko je dugo vremena bio jedini u bendu koji je stalno radio. I on je jedino za probe bio malo problem, ono, da li može da dođe ili ne može. Jedno vreme baš dosta izostajao sa probe zbog posla. Ali za svirke nikad to nije bio problem. A evo sada to što treba da ide u Španiju, eto, neće moći ni da proba ni da svira s nama neko, duže vreme. Na što definitivno nisam navikao, ali eto, prilagodit ću se. Ja sam nadam da, eto, ako ode on tamo, da će nosi gitaru sa sobom. Odlazak u Španiju nije još siguran, međutim, spremamo se kao da sigurno odlazim. Znači, uverbavamo se sa novim gitaristom, to je gitaristom koji treba mene da zameni. I sve je spremno kao da krećem za 2 sata. Za svaki slučaj. Dođe na njeno slavo, a na njegu da ne dođe, mislim. On je planirao 2,5 meseca plače. Ja sam krenuo, ali zaustavio se. Ali mislim, nemam pojma, ono, posle seli smo i razmislili smo i kao dobro, dovešćemo zamenu. Znamo već ko će da bude zamena Željku. Privremena zamena. Taj dečko jako dobro svira. On je studijski muzičar. Kad se kaže studijski muzičar, obično se misli tezgaraš, da, jeste dečko svira tezgu, ali svira jednu gotivnu rock tezgu, a voli metal. River is Sojourn, da. Ajde, River is Sojourn. Da, to je. Ajde, Bona, pusti nam Sođer. Ajde, Bona, pusti nam. Da, dam. Yeah.
makes my cock shiver. Malo, eto, radit ćemo na fraziranju i na tim nekim stvarima koje se tiču čisto ovog zanata. Aleksandar je već skinuo dobar deo pesama, ostalo je samo da neke detalje zajedno proradimo, da provežbamo, da ja napišem nekoliko tablatura za neke malo komplikovanije delove, koji ne mogu da se jasno čuju na snimcima i za neke pesme koje su trećeg albuma koji još nije gotovo, tako da ne može da ga čuje. Biće on okej za mene. Ja nemam više ništa da tu prejudiciram na njega. Sad
crkva Svetog Marka u Beogradu je jedna moj utočišta, jedno mesto gde moram uvek da odem, da posetim kad god se dešava nešto važno i presudno u mom životu. A u ovom slučaju bi to bio i izlazak albuma, i izlazak spota, i svi ti neke stvari na koje sam čekao, jedno, 2-3 godine. A Sveti Marko je za mene mnogo više od hrišćanskog sveca. A to se bilo još od kraja 2002. kad sam prvi put bio u Veneciji. Kad sam bio na njihovoj zastavi da imaju krilato glava, mislim. Jako sam interesovao šta je to, zašto. I onda shvatio da je Marko uvek kao jedan od pisaca Evanđelja uvek prikazan kao lav, a da je onda kad je susreo anđela dobio krila, tako da milion je referenci zašto ja to toliko vezujem za sebe, ne samo ljubav prema Veneciji, to je ljubav prema mnogim stvarima, pa evo recimo ja sam horoskop u lav i onda eto, ta neka cijela priča kako ja dobijam krila, mislim, bavljanjem ovom muzikom i imanjem vere u, ne samo u Boga, nego i to što radim, to je nekako, svi simboli su došli na svoje mesto. Sami stihovi pesme, početak pesme govori, spominje moje roditelje, oca i majku, k vršenju svakodnevnih aktivnosti, ali ne samo to, oni su tu spomenuti kao jedna izuzetna podrška ovom bendu i mom stvaralaštvu i o mom životu kao umetnika. Tako da ovo je na neki način i omaž njima i to što sam ih oni spomenuo i ubacio u pesmu, to je nešto što je jednostavno moralo da se desi, što je bilo kad tad predodređeno. Ja sam uvijek dao ti u akademiju kad sam bio mali, odnosno kad sam išao u gimnaziju, znaš, da mu imam starije cica. Zato što u KST su išle moje godište, a u akademiji su išle starije, zrelije malo. To mi je bilo mnogo interesantno, mogu sam svašta da naučim od njih. I nekako mi je tako ostalo u srcu, posebno za vreme bombardovanja je bilo ono, akademija preko dana, to je bilo ludilo. I sad, znaš, ako se zatvori akademija, to će biti još jedan od niskih udaraca. Nekako sinhronizovano se gase mesta, a i masa. Ono se je davno počelo da se gasi. Pa da, pre je bilo u stvari da su ta neka mesta imala status, kultni status, u smislu ti ako počinješ kao bend, sviraš po gimnazijima, ti ne možeš da sviraš u Skrcu, Dom omladine, akademiji, ako stvarno nisi dobar i ako stvarno se nisi dokazao i da te neki veći bend uzme da mu sviraš kao predgrupa. To je definitivno kultno mesto u Beogradu i svi znaju za to, nažalost, prosto, eto, tako se desilo. Još da zatvore KST i da, Dom omladine jednog. Da, i to će biti, nema ništa više, bukvalno, znači ovi mali klubovi, to se ni ne računa u neka mesta, mislim, to je sve novo otvoreno, ne može ni da se poredi. Svirke i sad više ne radi. Da, sad je tamo neka knjižara. Znači, znaš ono, ide se za lovom jebiga, znaš, tako je kod nas pravilo. Znaš, te je teško zato što nikad nismo, mi nikad nismo došli do one prave love, znaš. Nikad nismo došli do tih nekoliko hiljada dinara. Nekoliko hiljada koji će da nam obezbede dovoljno dobru opremu, da možemo da odemo gde god hoćemo i da kažemo, mi ovdje sviramo, okej, bina, okej, to, ono, uzimamo parice od karate i postavimo svoju opremu. Nikad, znaš, nismo imali tih nekoliko hiljada, uvek skupimo blizu nečega što nam ne bude ni dovoljno, ali pošto nas uvek ono, snađe neki đavo, onda nikad ne možemo, znaš. Da. Nije da se žalim, znaš, nego nekako, znaš, ono, boriš se ono lavovski, a onda, znaš, ti dodaju još malo lavova na tebe, onako. Dodali su tigrova, sad kao malo lavova. Nisi dovoljno mrtav, znaš. Hijene se spodne. Tako, da, hijene dolaze na kraju, su vaši navarili, znaš, onda se kopao od ispod reba. Hijene.
srpski auditorij, vankašnji Beogradski auditorij, bukvalno u najzlija vremena imao sluha za rock and roll. Rock and roll je nekako bio kod neki tajni fanzin, provlači se ispod tezgi, da te ne vidi čala da ga listaš. Znači, ne daj Bože, naš kod šta piše u utru. Ovo demo je bilo underground u svima. Revolucija se pokreće, jebote, znači šta se tu dešava, ono, rock and roll samo za odebrene koji imaju ono, slobodu uma i, znaš, svega toga što donosi rock and roll. I nekako je uvijek bilo sluha za to, a u posljednje vrijeme baš ga onako teško nalazi, znaš, ali sistematično ide, ali moram, ja mislim da neću nikad odustati od te borbe za to što mislim, dobro, mi sviramo metal, realno, ali to je deriva rock and roll muzike, ali da kažeš rock, ono. Mislim, koliko je pozitivno donao, nek ti kažu onoga sreći na iskustvo. Ne, ja samo u smislu muzike, ono što ja slušam i kako se osjećam kad slušam to. Nego u smislu kulture, kao kulturna nadogradnja, rock and roll te nauči da ideš u pozorište, rock and roll te nauči da odeš u bioskopu da pogledaš dobar film koji nije hollywoodski blockbuster. Rock and roll te nauči da kažeš izvini, kad napraviš neko sranje. Rock and roll ono, znači, mislim, mnogo. Predivno slušati rock and roll zbog toga što jednostavno toliko se lako i tako nekako poletno, nekako sam se nekako promeša sa drugim. Samo sa krv, nego promeša sa drugim žanovima, onako. Više ti nije, recimo, interesantno da se sviraš čisto ono, rock, ono, prašinjarski, ali to ćeš malo. Ono neke klasike, malo, uzmiš nešto gitari, uzmiš neku regija, nečega, znaš, uzmiš kao funk, jazz, znaš, uvijek si u dodiru sa kulturom, nikad nisi otišao u drugu stranu, uvijek nekako tu si, u toj kulturnoj si sferi, pa sad, znaš, da li nosiš kožnu jaknu ili neki, ili si u kolarcu, znaš, u 8 uveče, nije važno, znaš, ali, znaš, uvijek si jak, znaš. Yeah.
divertirsi e mai far via della paura. Nothing can ever specijalnog gosta. Aleksandar Cumara. Naš poznati studijski DJ. Bukvalno Petra. Pa dobro. Ovo stvar, svi je znate. Očekivati da ovako da nauči sve te pesme u tako kratko vreme, ali eto, ovaj gospodin je očigledno mogao. Ajmo sad sledeći sad. Svaka čast, brate! Sledeća stvar, radi je upravo gospodin koji ostao u Srbiji i nije otišao u Španiju. Ovo stvar, ovo je najbrutalnija stvar koju smo ikad napravili. Ne računajući Sinti si Gjabis. Pa se zove Holy Beast, s jedne strane kogoda mi je drago da ne moram da, ne samo da ne moram da radim s novim gitaristom, da ga upućujem u nešto, to je čak manji problem svega. Drago mi je što ostao što ćemo se ono, što nećemo imati sa neki još veći period neviđenja, jer ono, smo vezani toliko. Ali opet, ipak moram da priznam da smo svi onako baš zdušno navijali da ode. Što se posla u Španiji tiče, nisam na vreme čuo za taj konkurs, tako da sam nije trebalo da zamenim čovjeka koji je cijelom prilikom morao da se vrati iz Španije, a koji je već bio tamo na obuci. Tako da, da sam ranije znao, možda bi bilo više šansi da odem u Španiju. Međutim, šta je tu? Na neki način mi je i nije toliko krivo što nisam otišao tamo, jer ovde nastavljamo kao što je i pre toga bila naša priča. Znači, mnogo svirki, mnogo probi, mnogo zajedničkog rada i zajedničkog ulaganja bend. Zajedničku života. To še je za njega, znači, postigao je second best, znaš. Nije otišao, ali je bio jako, znaš, to je super. I sad što je ostao, ništa, idemo dalje koji ranije, znaš. Jer znaš kako, to je jednostavno situacija u kojoj, recimo, kad bi te neko vratio 3 godine ranije, ja bi bio u fazonu, što ideš, sjebaćeš band, sad kad napredujemo, sad kad imamo našu šansu, se probijemo u svetu, vratiš me 3 godine dalje, to jest u sadašnje vreme, ja sam zvuk, ok, samo napred. Znaš, jednostavno, postavili se svoj entuzijazam na pravo mesto, znaš, uradili smo neku analizicu, malo, no, gdje smo, šta smo, kako smo, tada. Jedno smo postavili svoj entuzijazam na pravo mesto, tako da ga
plasiramo tamo gdje treba da ide da bi postigao najbolji rezultat. Znači, ne trošimo se na glupe stvari. Svi smo sazreli u tom nekom smislu i svi smo imali u suštini neke ponude za tako neke stvari. I prosto analizom, najprostijom analizom smo shvatili da je to normalna stvar i normalna pojava. Nema više cima, znaš, ono sad, oni ti dobije posao, okej, na koji period? 2,5 mjeseca, sasvim cool, samo pali materi, šta sve možemo da uradimo za tebe da bi ti otišao tamo, znaš? Jer to jednostavno u sadu, u ovom periodu našeg života, posao ide ispred grupe, što možeš da preživiš od nečega, jednostavno sviranje metala ti ne donosi ono što treba da ti donosi da bi preživeo, znaš? I to, u toj suštini bilo to, mislim, bio sam u jednom trenutku onako ponosan nas, onako dokaz, onako jedne fine, onako zrelosti. Znaš, nismo pravili halas, nismo pravili nikakve probleme, posebno njemu, znaš, zato što je vjerojatno njemu bilo važno da on osjeti da ima tu podršku, znaš. I, ta 2,5 mjeseca, da je otišao na godinu dana, mislim, nije bilo nekako. Hvala, da. Sazvili, nešto se priča. Tako, onda poredimo s tim da ta epizoda sa Željkom, da videli smo da zapravo te neke stvari koje su dosta ozbiljne, nisu traumatične za nas, nisu samo ozbiljne stvari, što i jesu, to su životne stvari. I kao tako mi prolazimo i onda na neki problemi ćemo ovim da se bavimo, na jedan ili drugi način, kako god okreneš i okreneš, dobro god imamo tog entuzijazma, drive-a tog nekog, koji nam ne poneste čak i ovim danima kriza, mnogi ga poneste, što opet razumljivo ne možeš da ih kriviš. Pa iako nemam para od naših svirki, nijedan band u Srbiji koji svira sličnu vrstu muzike kao i mi ne može da zaradi pare od toga, ali ipak ne bi menjao to za neki drugi posao ili za neki drugi band, čak ni da mogu njemu da zaradim neke pare.